Dobar dan, dobri ljudi, dragi moji fenomenalci. Ovaj video posvetit ću jednoj temi koja je veoma važna kada pričamo o zakonu privlačenja i koja možda nepravedno je, nije dovoljno dobila pažnje koliko je u stvari zaslužila u odnosu na to koliko je važna. Uvek su mi ovi uvodi presmešni. Nebitno. Idemo dalje. Namera. Namera je nešto što stoji iza želje. Namera je nešto što stoji iza svake naše izgovorene reči, iza svakog našeg urađenog dela. Namera je ta koja drži u stvari kormilo u svojim rukama. A opet s druge strane, ona često može biti u podsvesnom delu, sve dok je mi svojom naravnom voljom ne stavimo u svesni del. Prvo, zašto je ona toliko važna? Namera je ta koja u stvari diktira vibraciju. Ovo sam možda na neki način već i pomenula u nekom videu, ne mogu se tačno sjetiti kojem, ali svakako ne škodi da joj posvetim posebnu pažnju. Dakle, kad pričamo o nameri, namera je u stvari nosilac energije, nosilac vibracije. Namera s kojom nešto idete, nešto da uradite, u stvari vibracija koju emitujete dok to radite. Tako da, kada bolje razmislimo, nije važno tačno šta nekome kažemo, nego iz koje namere mi to radimo. Nije važno koliko i šta tačno dajemo nekome na poklon, nego je važno iz koje namere mi to radimo. I onda, s druge strane, možemo imati paradoks da jako puno najsled dobrih ljudi, opet ću staviti znake navoda kad kažem dobri, jer je dobri i loši u stvari stvarno subjektivan pojam, koji svako ima svoj sistem vrednosti na osnovu kojeg razlaže šta je dobro ili ne, ali generalno kad posmatramo možemo svi da se složimo da postoje ljudi koje smatramo svi dobrima i ljude koje smatramo lošima. Smatramo je ključna stvar u ovom primjeru. One ljude koje smatramo dobrima često možemo da svedočimo njihovoj lošoj sudbini, nesreći koja ih je zadesila u životu. Naprosto nemaju sreće s obzirom koliko ulažu u druge ljude, u davanje, u dobrobit svoju, u dobrobit svojih najbližih, u dobrobit nekih drugih ljudi itd. Mnogo daju u dobrotvorne svrhe, ne prođu pored osobe na ulici koja prosjede i ne da neki novac itd. Svi znamo na koji način, na koga tačno mislim kad kažem dobri ljudi. I oni jesu dobri ljudi i to što rade u stvari je vrlo važno koja je namera se nalazi iza svega toga, jer se često može desiti da drugim ljudima damo novac samo više da nam ne zvocaju pored uveta, samo da ih se manemo, samo da se izgube više iz našeg vidokruga, a s druge strane možemo novac da dajemo sa punom usredsređenom pažnjom na to da mi sada nekome pomažemo, da smo mi sada nekome na neki način ulepšali makar ovaj trenutak, a možda i ceo dan, a možda i ceo mjesec. Da smo mi na ovaj način otvorenog srca uzeli jedan deo onoga što nama ne treba u suštini i dali nekome što mnogo znači. Namera s kojom idemo da radimo jednu te istu stvar, u stvari diktira vibraciju koju mi odašiljemo. Vibraciju koju mi odašiljemo primamo nazad u istom kvalitetu. Dakle, razlika je u tome što mi nećemo od iste osobe dobiti isto ono što dajemo. Možda nećemo dobiti ni u istoj životnoj oblasti ono što nekome dajemo. Ali ćemo svakako tu kvalitetnu vibraciju, kažem kvalitetnu vibraciju, malo mi je smiješno, ali razumete šta hoću time da kažem, tu vibraciju koju smo na neki način u jednom trenutku emitovali, slušajući našu instinktivnu nameru da to nešto uradimo ili kažemo, nam se u životu vraća u istom kvalitetu, odnosno na istoj frekvenciji. Ali ona se neće vratiti možda uopšte u istoj životnoj oblasti. Tako da jako često svedočimo ljudima koji su razočarani recimo u svog životnog partnera ili generalno u svoj ljubavni život kada znaju da jako puno daju, da se mnogo žrtvuju u vezi, žrtvuju, da jako puno možda čak i sebe podstave kako bi nekoga usrećili itd. Na nekoj skali vrednosti to njima zauzima visoko mjesto, to je njima nešto dobro. Kolektivno gledano to jesu dobre stvari, ali uvek postoji ono ali koje u sve tome nešto zakoči. Ali se odnosi na to
da mi tu frekvenciju koju smo odaslali, odnosno vibraciju koju smo odaslali, ona zavisi od namere koju smo imali dok smo sve to radili. I najizgled osoba koja se jako puno žrtvuje, zaista, fizički možemo svojim čulima da vidimo, uočimo i zaključimo da je to osoba koja je jako požrtvana. Jako požrtvana majka, jako požrtvana supruga, prijatelj i tako dalje, a opet s druge strane dobija samo pljesak po obrazu, od života, tako reći. Tu se radi zapravo dve stvari. Prva stvar je s kojom namerom je ta osoba radila sve to, svu tu žrtvu, svo to davanje, svo to davanje, to jednom rečju, s kojom namerom je ta osoba to radila. I opet neću reći da je loša namera svjesno iz svjesnog dela našeg uma poslata. Jako se često desi da mi, mislim, veći broj slučajeva mi nesvjesno kreiramo svoju nameru koja je u stvari isprogramirana različitim ljudima, okolnostima, životnim situacijama iz prošlosti. I mi smo jednostavno mali kompjuteri, koji, da sam kažem mali kompjuterčići, samo ovako planaza mi se javio u malom mozgu. Mi smo u stvari mali kompjuteri koji su nakupljeni koje kakvih programa pomoću kojih funkcionišemo kao ovako izgrađena ličnost. To je naš karakter. Naš karakter je zbir programa koje smo usadili ili su nam bili usadljeni u našem životu. I onda, posmatrajući sve to kao cjelinu, kao široku sliku, mi jako često nameru imamo iz nesvjesnog dela poslatu. Ali sve to možemo da pošaljemo u svjesni deo. Uvijek možemo da se zapitamo pre nego što nešto kažemo, uradimo, damo i tako dalje. Zašto mi to sada radimo? Odgovor na pitanje zašto je u stvari otkrivanje namere. Zašto ću sada ovo dati? Da li zato što me grize savjest? Da li zato što zaista to želim, možda čak neću ni da objašnjavam. Da li zato što mi ide na živce ta osoba što stalno kuka? Da li želim da pokažem da se sve može? Da li želim da dokažem neku svoju teoriju itd. Uvek ćemo znati da li je ta namera dobra ili loša po našem unutrašnjem osjećaju, po našem sistemu navigacije, po našim emocijama koje nam se rađaju. I one su nepogrešive. Nepogrešivo ćemo znati da li je nešto dobro ili loše što želimo da uradimo. Nepogrešivo ćemo znati da li je namjera pozitivna ili negativna u tom kontekstu u kojem ja sada pričam. Po osjećaju koji će nam se roditi. On će se čak i fizički roditi u predjelu srca i mi smo samo tu da prepoznamo taj instinkt i onda da ga poslušamo. To nije uvijek lako i to se vežba. To se trenira svakodnevno u svim životnim situacijama. Sad dok ovo gledate, vi ćete znati da li vam ovo, da li vam ovaj video prija. Vi ćete znati da li vam moj glas prija, moja pojava. Ja dobijem nekad poruke od ljudi samo da mi kažu da im idem na živce i da mi ne prijaju, da više ne žele da me prati. To je sve što ja dobijem od njih u vidu poruke. Imali su potrebu to da kažu. I ja to tačno razumijem zato što postoje ljudi koje ja jednostavno ne mogu da slušam. Nešto sa njima i sa mnom nije u istom, na istom nivou, na istoj vibraciji, na istoj frekvenciji. Ja to nisam shvatila lično i jer nema veze sa mnom lično. Ali hoću da kažem da će vam se nepogrešivo javiti taj osjećaj. I onda s druge strane postoje ljudi koji isto tako rezonuju sa mojim glasom, sa mojim licem, sa temama o kojima ja pričam, sa videom, dakle, rezonujemo i jednostavno, to kako se kaže, ne isto smo u talasnoj dužini. I to su oni unutrašnji osjećaji koji nam se javljaju u telu, koje mi nepogrešivo kao navigacijni sistem svi imamo u našem organizmu, u našem biću. To je ono što treba da slušate kada se upitate zašto nešto želim da kažem, zašto nešto želim da radim i da se vežbate svakodnevno. Jer imajte na umu to da je namera ta koja u stvari priziva. Namera je ta koja u stvari privlači sve ono što vam se dešava u život. Jer nije toliko važno da li ćete nekom udeliti kompliment, mnogo je važnije i to je u stvari ono što nosi vibraciju. Zašto ste nekome to rekli? Da li ste u tome bili iskreni? Da li ste željeli to i to nešto da postignete takvom rečenicom?
I onda kada malo razmislimo tim svim svojim namerama, može se lako desiti, kod mene se to na primjer u jednom trenutku desilo, da sam preispitivala bukvalno svaku rečenicu koju sam nekome želela da udelim, svako mišljenje koje sam ja eto želela da podelim, nešto da ja osudim, da ja nešto procenim i tako dalje. I kada je bila u mom životu ta faza testiranja moje namere, uhvatila sam se mnogo više puta nego što sam očekivala u toku dana da shvatim da ta namera u mom organizmu sada je pokazala minus, a ne plus. I jednostavno, onda sam se suzdržala i nisam izgovorila te reči koje sam nameravala. Iako mi je, recimo, bilo teško to da uradim. Prilično je velik izazov da ne kažete nekome nešto što ste naumili samo zato što slušate neki svoj unutrašnji osjećaj dobra i zla, dobrog i lošeg, da se tako izrazim. I to su nekad i bezazlene stvari, kao što je, recimo, da li si vidjela tu i tu sliku na Facebooku kod te osobe. I sad, naša je možda namjera da isprovociramo tu osobu, da ode da pogleda tu sliku, kako bi se ona možda malko eto iznervirala i onda nam svašta istrabunjala o toj dotičnoj osobi na slici. I eto, nama bi par minuta bilo zabavno da slušamo trač. Primjera radi. I onda sam shvatila, radi moje zabave koja će trajati 60 sekundi, možda čak neće biti ni zabava kad se malo bolje zamislim u cijelu tematiku, ja u stvari emitujem jednu jako nisku vibraciju koja meni, ne toj osobi koja gleda, ne toj osobi koja je na slici, nego meni šteti. I onda se upitam, jesam li luda sebi svesno da štetim ili o čemu se drugo radi? I kažem vam, ovo je meni bio izazov, možda vama neće biti, možda će to vama biti mnogo lakše. Razmislite o tome da li uopšte je potrebno tako nešto raditi, ali svakako je pitati se zašto želim nekome nešto da kažem, nekoga nešto da pitam, da prokomentarišem ili uradim, mnogo važnije nego to samo što kažemo ili radim. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu.